Hoćeš da ustaješ ti? Ovaj srpski na RTS-u ti je već počeo. Ustala sam. Ajde, na matematiku će preći dok se ti digneš. Šta ima da se jede? Čovek ne može ni gutalj kafe da uzme, neko nešto traži, gledaj u taj televizor, posle ćeš da jedeš. Prati tu nastavu. Na kako da pratim praznog stomaka? E, znam ovo. Znam, četvrtina. Si pogodila? Pametno moje, piši u onu grupu da si pogodila. Piši, na Viber, piši. Sve sam znala. Su najčešće imenice to zapravo naše đake bune. Možda dobijem neki plusić. Jao, koliko je to sati? Ustaj, sad će mi turska serija. Ma čekaj, mama, pa nije ni pola časa prošlo. Ma ajde bre, onako ti je matematika bitnija u životu nego ovo. Neko me gurnuo. Šš, ne viči. Jo, Bože, ti si mrtva. Dođi, sedi ovde, dođi. E, ali slušaj ovu pesmu, slušaj. Jao, nemoj, molim ti ništa da puštaš. Druga na tsunamu su se uredne. Tamo su lete. Znala sam, evo je, gasi. Ne mogu da pevam u rođenoj kući. Žmuri, pravi se da spavaš. Kako se to muzika čuje ovde? Ej, mama, ćao. Osjećam i neki alkohol. Alkohol? Ja ne osjećam ništa. Nikakav alkohol se ovde ne osjećam. Ja kažem da ga osjećam. Znam šta je. Aktivni kiseonik. Zato ja tako prskam malo. Dobro, ne prskaj. Kad je došla ona? Pre 3 sata. Ajde, ledi, spavaj. Paži, mama, ćao. Duguješ mi za ovo. Ej! Ona stvarno spala. Ulice, srećan dan zaljubljenih. Jao, ljubav moja, setio se, vidi ga. Čekaj da ti pokažem šta ima unutra. Ne, vrati tog medveda. Dobro, šta ti je? Čekaj, stani mi iz ovog, okreni tamo glavu časkom. Ovako? Desno, nemoj da mi okrećeš taj ružni profil. Moj profil uopšte nije ružan, ne znam ni šta sam ti kupovao poklon uopšte. Izvini, jel ja slikam Pegaza ili slikam tebe? Ajde, molim te ga skloni. Pa bolje sad. A ljubavi, što si ti besan? Ajde, reci mi što... Ajde, gdje je moj osmih najljepši? Ajde. E, tako, to. To mi treba. Moram da objavim na story, čekaj. A poklon da vidiš što sam ti kupio. Pa stavi tu, sad ću da vidim. Oću, kako neću. Divan, nerenički prsten. Rubino. Ovoliki. Rubin? Dođi, vraći se ovamo. Mogla sam da ga uslikam. Dole, vrati se! Ne, ja ću sada dobijem kec. Ajme presješaš, molim te. 15 puta sam te presješao, ako si ti dosadnena osoba. Daj mi, molim te, ajde. Joj, ajde, čekaj, kako vas razi? Ajde, možeš drugi Srb. Mesto takovo, u blizini Gornjeg Milanovca, godina 1850. Čekaj, ajde, reci mi ko dolazi na vlast posle Miloša. Na vlast dolazi njegov sin Mihajlo Obrenović, 1860. Imaš snage za balkanske ratove, mislim, ne moraš. Naravno da imam. Počeli su 1912. Završili su se 1913. Da bi potpuno oterali Turke. Mislim, ne znam više šta da te pitam. Svaka čast. Šta svaka čast? Ništa nisam učila. Joj, čuti. Moram još malo da se preslišam. Vidimo ko će to prvi danas da odgovara. Sad će mene, znači imam osjećaj, znači tačno znam da će mene. Una, jesi učila? Znala sam. Ajde, možeš drugi srpski ustanak. Ajde, hoćemo početi? Ništa onda. Jedinica. Evo sad sam se svega setila. Sad sve znam. Gde gori? Dejt sam propustila zbog tebe. Radi ti to 3 puta. Sedi tu. Jesi ti to nešto palila? Drži, pročitaj, moram da obavim ritual bez prekidanja, čuti. 1, 2, 3. Bićeš moj. Bela magija preko kose sveža će vam biti potrebna i njegov pramen kose i nateražete ga da vas oženi. Što si unutra stavljala dlake njegove? Pa drugarice, ja moram da iskoristim svoje metode kada ne planira da me pozove da izađemo. Na kraju krajeva ovo će biti, ovo neću biti ja. Spavite na tome 40 noći pre nego što skuvati. Gospode Bože, mene ovo plaši. Koliko si puta ovo radila? Pa tamo piše jednom, ali ja radila 10 puta, pa mislim za svaki slučaj šta može da mu šteti. Pa valjda ništa, samo što će čovjek da ti ostane bez kose. Jao, jeste, znaš da mu počelo već tu malo, ali ja rekao, pa to ti od stresa sigurno. A reci mi, jel ovo postoji samo za ljubav ili ti pa može za školu, prijateljstvo ili tako našto? Ima jedna kako da zadržiš najboljeg prijatelja. Šta? Šta? Pa ništa, pa šalim se, nema ništa. E,
Krećem sad. Šta? Sad ideš sa tako mokrom kosom i izlaziš. Jao, daj mama, kako mokra, sad sam je osušila. Evo, ja odavde mogu da vidim da je ona mokra. Dobro, ajde proveri dalje suva. Aha, suva, pa pipni da vidiš. Jesi ti čula za onu devojčicu što je se iskrivila faca kad je izašla sa mokrom kosom? Znam, svaki put mi je spomeneš kako treba negdje da izađem. Ja sam čula da je jedna tako čak i umrla. Jo, bako, preteruješ, daj, molim te, znači samo mi odmažeš. Nemoj tako da pričaš sa bakom, to je moja mama. Vidiš kako je moju majku poštoje, mogla bi ti mene malo nekad. Jo, mama, zamisli ovako se vratim, što je iskrivljena. U stvari, možda ja i umrem negdje usput, otkud znaš. Dete, pomeri se smesta, pogledaj šta mi radi, samo me zastrašuje. Nisam te pitala ni gde ideš. Da se drogiram, evo, spremam se da se drogiram. Pa gde mogu ja da idem, mama, svaki put idem na isto mesto. Dobro, i da se drogiraš, niko tebi ništa ne brani, samo ne sa mokrom kosom. Mama, idem ja do grada. Ajde. Što će ti tolke marame, dete, napolje u 50 stepeni da prokuvaš? Ne, prijatno mi je, ovako mi je super. Super te. Šta? Tetovaža. Je ljest? Kaži da nije, molim te. Ma ne, kakva tetovaža, ne. To nije tetovaža, to nešto malo, samo tu tako malo. Tačno sam znala, osjetila sam. E se drogiraš? Kaži, jel se drogi? Ne drogiraš se ti. Mada ne bi me ništa čudilo od tebe. U sekti si. Ama, kakva sekta? A znaš šta sam istetovirala? Sve si ti istetovirala, moram da zapalim, meni nije dobro. Početno slovo tvog imena. Hoćeš da vidiš? Nemoj da mi pokazuješ, ne mogu to da gledam. Slovo ona tetovira. Da si istetovirala nešto normalno, pa možda i da podržim. A, imam ja i normalnu ovdje za... Ja. Dve, znači imaš. Ti ćeš mene u grob da oteraš. I to smo prebrinuli.